Dobroveče, gledate još jedno usijanje. U narednih sat vremena pričat ćemo o najaktuelnijoj temi koja je u martu mesecu sve gledaoce držala ispred televizijskog ekrana. Gledali su broj godina zaraženih, broj godina umrlih, koliko ljudi ima na respiratoru, pa onda u jednom periodu je prestalo to interesovanje. Međutim, sada kada su brojke već prešle 2000, kada je u prestonici najviše novozaraženih. Ova tema je centralna tema svih medija, pa se tako i mi večeras bavimo time kada će epidemija proći i kakva je stvarna slika u Beogradu. I moji gosti večeras su zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Dobroveče i dobrodošli. Hvala što ste me pozvali. I profesor dr. Petar Kočović, profesor informacionih tehnologija. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Prvo pitanje bih postavila vama zbog toga što sam u najavi rekla kada će epidemija proći, pa to sad nekome zvuči kao da je neko od nas troje ovde Baba Vanga. Tako da bih vas zamolila, jeste vi neko ko se bavi posebnim matematičkim proračunima i imate neke informacije kad možemo da malo odahnemo, a bez vakcine pričamo da o tome. Pa odgovor na ovo pitanje je teško dati. Mi treba da se podsjetimo da su, recimo, svinjski grip trajao preko dve godine. To je poslednja velika pandemija svetska. Znači, ja ću se vratiti na pitanje epidemije u Srbiji. Znači, Kina, praktično vidimo da tamo ljudi normalno žive. I dobio sam od nekih drugara mojih odavde iz Srbije koji tamo rade u kafanama kod da nikad ta epidemija nije bila. Znači, ja sam iskoristio jedan model koji je napravio čuveni profesor astrofizike, a reći za neki trenutak zašto astrofizike, John Richard Gott, koji je sada na Univerzitetu Pensilvanija i njega kad pitaju koliko ima zvezda na nebu, on mora da kaže. Nema šanse da ih prebroje, a s druge strane pola od tih zvezda više ne postoji, jer tako. I on je napravio nešto se zove Kopernikanska formula. Ja sam anketirao, bio sam u svim studijima vaše kolege, znači i bio sam i ovde. I kad sam pokupio srednju vrednost tih brojki ispada, ali ovo zaista nije namerno, između dana žena i Svetog Ilije. Znači ne može jedan datum nego 2. avgust i ovamo 8. marta. E sad, 8. mart, kako god iz današnje perspektive gledali broj zaraženih raste, nije nemoguće, znači sa ili bez vakcine. A John Richard Gott, da završim sa time, kad je bio student, danas ima 72 godine, otišao je da obiđe Berlinski zid i on se bavio tim prognozama i tu istu formulu je upotrebio. Njega su pitali kad će da padne Berlinski zid. Sad on je tamo napravio, znači verovatnoću, procenu je dao, od do, ispalo između 2000 dana, to je 6 godina, i 26 godina. Srušenje kroz 24 godine. Pa se ja nadam da ova moja matematika... Ali što se tiče pandemije, 8. mart da uzmemo kao neki... Nećemo 8. mart, bolje da uzmemo 2. august, da do Svetog Ilije, kako se zove, nestane sve. Joj, daleko je 2. august, ali dobro, vratit ćemo se da mi objasnite... Ali to znamo da je polovina, taj august je polovina od ovoga što smo prešli. Znači, treba možda još malo da pređe iza tog 2. augusta, ali daj Bože da bude lagano. Eh, da je sreće da pričate o kolima, polovina onoga što smo prešli. Gospodine Vesiću, Beograd, crno žarište. Nažalost, najviše zaraženih je u glavnom gradu, što je s nekog aspekta i logično. Naravno. Najviše stanovnika, studenti i tako dalje. Međutim, na koji način se grad bori sa epidemijom? Pa u pravu ste, Beograd je najveći grad i potpuno je normalno da ovde, ako već imate određen broj zaraženih, bude najviše zaraženih, s obzirom na učešće Beograda u ukupnom broju stanovništva Srbije, s obzirom na gustinu naseljenosti stanovništva, s obzirom na veliki broj studenata, na dolazak ljudi iz inostranstva, znači naprosto Beograd, kao i svi veliki gradovi, jeste na udaru. Tako da se u Beogradu ne dešava ništa nešto drugačije nego što se dešava u nekim drugim velikim gradovima u Evropi. Beograd nema svoje posebne mere u odnosu na mere koje ima vlada, jer jednostavno nismo mi država u državi, mi sprovodimo jedinstvenu politiku, a to je politika našeg kriznog štaba koji nam u principu donosi mere i zbog koja mi, kako da kažem,
te mere sprovodimo. Ono na čemu, ja to stalno govorim, ono na čemu Beograd insistira, to je da se sačuvaju radna mesta i da svaka mera koja se donosi, osim što naravno mora da bude u interesu javnog zdravlja, da svaka mera mora da bude u interesu ekonomije. Odnosno da ne smemo da dozvolimo da ekonomija više stane. Vi znate situaciju iz marta meseca kada, i znam da neki sada kažu, počekajte, tad je bilo i manje zaraženih i tako dalje, bio je politički čas. Jednostavno, to je bio trenutak kada smo se svi suočili sa tom pandemijom i kada niko, naravno, nije znao kako na nju da reaguje. I bilo je normalno da u tom trenutku mi zaista reagujemo kao i sve druge zemlje u Evropi sa veoma oštrim merama da bi se naprosto ljudi navikli. Sad imamo situaciju da ima više lekova, jednostavno lekari imaju više iskustva kako da se borimo sa ovom epidemijom. Građani imaju više iskustva, što je tačno. I u tom smislu zaista sada moramo da naučimo da živimo sa koronom. Jer mi ne možemo da čekamo, da li je to 8. mart ili Sveti Ilija, svejedno ne možemo da čekamo ni 1. januar, a da privreda ne radi. Jer ako privreda ne bude radila, tada neće biti ni plata za lekare, a ni para za zdravstvenu zaštitu, odnosno za opremu koja je neophodna za zaštitu. Možete da primetite da sve zemlje u svetu, pogledajte Nemačku, veoma insistiraju na tome da privreda radi, i bez obzira što su određene grane privrede i tamo ugrožene kao i kod nas. Recimo, muzičari, odnosno taj vrsta industrije, zatim sektor usluga, pre svega ugostiteljstvo itd. Kad govorimo o Beogradu, u Beogradu ugostiteljstvu radi 40.000 ljudi, formalno. A to znači da ukoliko ta privredna grana ne bi radila, mi imamo 40.000 porodica koje nemaju čega da žive. A da ne govorimo o tome da su već ugroženi ljudi koji rade u turizmu, da su već ugroženi ljudi koji rade u sektoru zabave i u nekim mnogim drugim sektorima gde zaista se ne dešava ništa već duže vremena. Tako da, jednostavno, mi moramo da vodimo račun o tome da i ti konobari, i šankeri, i kuvari moraju da odnesu svoje plate kućama i da ti ljudi, njihove porodice žive od tih plata, a na kraju krajeva plaćaju i porez od čega živi čitava država. Dakle, mi insistiramo na sprovođenju striktno postojećih mera. I ono što moram da kažem, to nije tajna da se postojeće mere ne sprovode dovoljno striktno. Ne sprovode se iz jednog vrlo objektivnog razloga. Zato što po našem zakonu o zdravstvenoj zaštiti samo sanitarni inspektori mogu da izriču kazne i da kontrolišu poštovanje tih propisa. Zakon o zdravstvenoj, mi imamo u Srbiji 140 takvih inspektora. Računajte da je jedan deo bolestan, da su neki na bolovanju, neki imaju koronu. Znači, verujte mi, ja mislim čak mi trenutno na raspolaganju imamo možda i duplo manje, ali sada ne licitiram, ali sigurno mnogo manji broj inspektora od tih 140. Tih 140 ljudi, čak i da svi rade, nisu u stanju da sprovedu sve, da iskontrolišu sprovođenje mera, jer oni imaju i drugih obaveza. Kontrolišu bolnice, kontrolišu druge institucije, jednostavno to nije njihov jedini posao. Zato je grad insistirao da se izmeni zakon i da se omogući da veći broj lica kontroliše sprovođenje mera. I da može da kažnje. Tako, i videli se da je juče predsednik Skupštine Ivica Dačić izjavio da će se zakon sledeće nedelje naći pred poslanicima, a što znači da u tom slučaju možemo mnogo veći broj ljudi da uključimo, a to su komunalni milicioneri i inspektori u sprovođenju ovih mera. Jer suština je u tome da vi imate realno 1-2% gostitelja koji ne poštuju mera. Većina njih poštuje, kao što imate 5-10% građana koji ne poštuju mera. I zašto da svi ispaštaju zbog onih koji ne poštuju mera? Hajmo da kaznimo one koji to rade. Znate, najveći broj ljudi dolaze zaraženi u stvari i sa žurki, sa tih nekih proslova i tako dalje. Nije tajna da postoje određeni objekti, to se na kraju reklamira na internetu, koji državaju žurke. Imali smo situaciju da smo našli neke splavove koji se otkače posle 23 sata i plove i prave žurke. Nisu kriva ta deca što dođu na splav. Kriv je taj organizator koji mu uzima pare i koji to reklamira. Mi imamo delo u krivičnom zakoniku, krivično delo. Mislim da je član 228. Možda bi nam bila potrebna oštrija kampanja. Hoću da kažem, mi imamo delo u krivičnom zakonu koje kaže ko u vreme epidemije širi namerno zaraznu bolest, odgovarat će kaznom zatvora i kako već ide. Sad, da li je neko odgovarao? A gde su tužioci? E pa za koga je to? Pa da li je neko odgovarao? Pa ja mislim da taj organizator te žurke mora da odgovara krivično. Kao što treba da odgovara i ona vlasnica nelegalnog objekta na Vračaru gde su je našli sa gostima u 2 popodne koji je usput napala komunalnog milicionera i povredila ga. Jednostavno, hajmo da se skoncentrišemo na poštovanje postojećih mera, da ne plašimo ljude nekim novim merama, da ne pričamo o nekim polumerama, da ne najavljamo nešto što nije doneto.
Ljudi su dovoljno već uplašeni od svega ovoga. Moja poruka, i to i drugim političarima i drugima, nemojmo da plašimo ljude. Ajmo jednostavno da se skoncentrišemo, da probamo da primenemo postojeće mere, da živimo se, da naučimo da živimo sa koronom, jer moramo, drugačije ne može, i da na taj način izađemo dok ne stigne nekakav klinički ispitan lek ili vakcina, ne znam šta, ili dok ne dođe ovaj vaš 8. mart ili Sveti Ilija, kad će se to završiti, ali ajmo, to nema drugog načina, jer jednostavno život ne može da stane. Ne može da stane ni u Nemačkoj. Čuli ste Angelu Merkel koja kaže da nemačka privreda sebi ne može da dozvoli da ponovo stane. Pa ako ne može nemačka privreda, pa naravno ne može ni srpska. Da, mi ne želimo da ponovo stanemo, ali želimo da koliko toliko budemo sigurni na tim svojim nogama na kojima stojimo. A sad, s druge strane, 8. mart, Sveti Ilija, kažete, nije ni toliko daleko. Kako se vrše ti proračuni? To su klasične matematičke jednačine, je li tako, na osnovu kojih se dolazi do broja? Vi ste već najavili da će treći talas izgledati ovako kako izgleda i to krajem oktobra, početkom novembra, da možemo da očekujemo ovaj uzlet te krive. Kad možemo da očekujemo njen pad? Ja moram da priznam da sam debelo promašio ove i svima se izvinjam. Kad kažem debelo, to se omaklo u prethodnih par dana. Samo da vam dam primer. Mislim da smo dobro gurali do 20. oktobra. 20. oktobra je projektovani broj, znači to što sam proračunavao, i realni broj razlika je bila 5%, što je ništa. A danas, 16. 164% imamo više od nekih projekcija. Znači, omanuo sam, priznajem, kriv sam. Ali hoću da kažem da ovo moramo da zaustavimo. I vrh će biti sad u narednih negde 12 do 15 dana. Da li će biti za 12 ili za 15, zavisi kako se mi budemo ponašali. I plus, zavisi po meni koliko ćemo loših dana da imamo da nas to loše vreme zatvori u kući ili ćemo imati dobre dane. Sad su to dodatni parametri koje ja u trenutku nemam. I slave. Slave ekstra. Znači, da li će ljudi da koriste Zoom za slavu pa da se druže jedno, dva, tri sata preko ovih popularnih programa ili će da idu fizički na slave, to ćemo da vidimo. Mi ne znamo. Ono što je danas, ovi što su danas došli da se prijave da im nije dobro, oni su u prethodnih 4 do 14 dana navukli ovu bolest. Jer tako, neko slabiju, neko jaču. Tako da ovo nije grip. Mi smo se danas kao razboleli, popodne nam nije dobro, odležat ćemo dva dana i nema veze. Znači, danas je presek od pre 14 dana. Kao što sam pomenuo zvezde, neke zvezde koje vidimo, one više ne postoje. Znači, ocijaj od pre par stotina miliona godina me to. Ne znam da li sam dao uopšteni odgovor, inače brojke mogu da mi... Ali dajte nam nadu. U tim brojkama mi vidimo, kad ih vidimo u 3 popodne, osetimo se strašno nezaštićeno, uplašeno i tako dalje. Pa sad, treba dati nadu, ali treba biti... Što ste rekli, 15 dana, u narednih će biti najteže? Da, u narednih 15 dana će... To 10 do 15 dana će da raste, očekujemo jedno malo zaravnjenje i da počne da pada. Ali to može i da se ne desi. Ja kažem, ako bude lepo vreme, izaći će ljudi napolje, eto problema. Ako bude lošije vreme, verovatno će sedeti više po kućama. Ne znam, mislim da to prati neki taj trend. Ali matematika do sada, znači od 6. marta na ovamo, u sva tri talasa je pokazivala dobre trendove i volao bi da se to završi i ranije, da kažem, pogrešio sam. Ne, da, svi bismo voleli, jer onda ponovo može se očekuje pad. A inače, koristim jedno 5 ili 6 matematičkih modela različitih. Ja sam u javnost pustio samo 2. Jedna je ta Gaussova kriva, ona je ovako simetrična, zvonasta se zove. I sad smo u 54. danu, već možemo trendove da vidimo, trenutno rastemo, očekujemo da pade. Ja je vidim i do kraja, taj 15. april ili 12. koji je, ja ga vidim na toj krivoj. Ali on može da se pomeri. I koristim još par nekih drugih modela. Jedan je koeficijent centra, Evropskog centra za kontrolu i prevenciju zaraznih bolesti, takozvani ECDC koeficijent. To nam govori 14 dana unazad na 100.000 stanovnika kolika je zaraza i to nekako ljudi mogu bolje da prihvate
nego ove brojke zaraženo je, ne znam, u Francuskoj 23.000, kad Francuska je velika zemlja, a ne znam, u Crnoj Gori je zaraženo 200, sad gde je više, gde je jača zaraza. Da, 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 dobro, to je već druga vrsta statistike. Gospodine Vesiću, rekli ste, nećemo da zatvaramo grad, niti da radimo bilo šta što krizni štab ne preporučuje, ne savjetuje, vodite se time. Jeste možda planirali i razmišljali o tome da pravite neke ankete, da pitate prosto građane da li im je bilo bolje dok je bio policijski čas i dok je bilo takvo vanredno stanje ili sada. To vas pitam zbog toga što ja čujem ljude na ulici koji kažu što više ne zatvore sve, vidi koliko je zaraženo i tako dalje. Dobro, čućete ljude koji govore suprotno, tako da kad su u pitanju mere koje moraju da se donose i koje se donose u vreme krize, tada zaista nema baš vremena za referendum i za takvu vrstu izjašnjavanja. Zašto su se žalili opet i kad je bilo vanredno stanje? Pa da vam kažem, zato što to vam je tako. Žalili su se kad je bilo vanredno stanje, pa sećate se kako je to bilo u jednom trenutku kad je tražao da se ukine vanredno stanje, pa kad je ukinuo vanredno stanje, sad traže mnogi da se vrate, pa ne znam se sećate kad su u martu mesecu, to je bila kuknjava da se zatvore škole, pa onda posle 7 dana se bilo šta ćemo s decom, gde će ta deca i tako dalje. Jednostavno, mere koje se donose na osnovu toga šta neko želi, već na osnovu toga šta predlažu epidemiolozi i šta je dobro za našu zemlju, za ekonomiju, kako bi zemlja u ovoj krizi preživala. I kako bi dalje bila najbolja privreda, a to jesmo od poslednje dva kvartala u Evropi. To je suština naših mera. A ne da sada razgovaramo o tome da li neko želi ovo ili ono, jer uvek ćete imati ljude koji će se oko toga razlikovati. Možete da vidite kako prolaze takve mere u nekim drugim zemljama sa Evrope. To možete vidimo i kod vas na televiziji i na vašim novinama. Šta se desilo recimo pre dva dana u Ljubljani i tako dalje. Jednostavno, ljudi žele, ne mogu, moraju da nastave da žive. To je ono na čemu zaista ja insistiram svoje vreme, jako rizikujem da me sada napadaju i da kažu pa ne, ali ti si protiv toga. Najlakše da kažemo, ajde policijski čas, hajde sve da se zatvori, ali onda naša privreda ne može da radi. Onda naše društvo ne može da funkcioniš. Malo pre profesor govorio o slavama i ovim kritičnim danima. Mi sad ulazimo u kritični period kada su zaista slave. Evo recimo, ja slavim Svetog Luku, 31. oktobra je bio Sveti Luka. Moj sveštenik u mojoj parohiji ima 14 porodica koje slave Svetog Luku. On mi je tada rekao da 13 porodica nije imalo goste, računajući i mene. Što znači da je veliki broj ljudi to razumeo i da nisu imali goste. Nije to lako, želimo da vidimo prijatelje. Ali je Svetio Vodicu. Jeste, Svetio Vodicu, ali bili smo... Dobro, da, ne mora istog dana da obiđe, tačno. Tako je. I hoću da kažem, jeste, ali je to dobar primer kada su ljudi razumeli na čemu sredi. Na kraju krajeva, slaviti slavu znači preseći kolač, imati žito i sveću, a gozba može da bude deo slave i ne mora. A bit će sledeće godine. Mislim, niko od nas ne želi da mu gosti sa slave završu u bolnici i da možda neko od njih ne dođe na sledeću slavu. To niko ne želi. Kako to da kontrolišemo? To je na nivou dobre volje? Da li neko prihvati apel? To je na nivou toga da ljudi zaista moraju da shvate da je sada vanredna situacija, da treba da daju svoj doprinos tako što neće dovoditi ljude u kuću. I to je nešto što mora tako da bude. I zato kažem, tako je, to ne može niko da kontroliše. Niti imate policije, niti će iko kontrolisati slave. To da vam kažem odmah. Znači, ne mislite, valjda će komunalna milicija da kontroliše da li neko slavi slavu. Znači, to se sigurno neće dogoditi. Naše je da kontrolišemo da li ima žurki i prosla i takve druge stvari koje su javne. Ali hoću da kažem, jednostavno, to zaista ljudi sami moraju da shvate. Mene je ovaj podatak koji je meni moj sveštenik rekao zaista obradovao. Nadam se da će tako biti sada kad krenu ove druge slave. A Boga me, evo stiže Mitrovdan, pa će biti Aranđelov dan, pa ide Sveti Nikola, velike slave. Tako, velike slave. Pa Boga, mi imamo i Jovandan i druge Stefana i druge velike slave u januaru. Pa i Božić, pitaću vas kako ćemo organizovati padnje veče, iako daleko, ali da vam kažem, recimo, ja sam se sa Srpskom pravoslavnom crkvom dogovorio da ove godine ne radimo ono čuveno Božićno seoce koje je već postalo tradicija. I nikakvih problema nije bilo. Odmah su pristali njegova svetost patrijarh i vladika Stefan i rekli su, naravno, nećemo raditi. A to je inače jedna od najljepših manifestacija koju radimo, namenjena deci, upravo posle nove godine kada se radi ispred hrama Svetog Save. Ove godine neće biti Božićnog seoca, kao što neće biti ni onih kućica u centru grada, jer to naprosto nije ovo vreme kada ne odražava potrebe ovog vremena. Kao što, nažalost, kako stoje stvari, neće biti ni koncerata za novu godinu. To sam tela dočeka na trgu? Ne, bit će dočeka nove godine, ali neće, nažalost, biti za građane.
odnosno mi ćemo obezbediti da preko nekih televizija, jedne sa nacionalnom frekvencijom i jedne sa i druge sa regionalnom frekvencijom se prenosi. Mi spremamo jedan malo zanimljiv doček iz Beograda sa 20 različitih lokacija. Biće emitovane, biće mladi muzičari iz Beograda će pevati pesme o Beogradu i to će biti onako jedan spektakularan program, ali će oni biti naravno sami na bini, neće biti publike. I to i na taj način imaćemo na vatromet u ponoć. Znači na taj način ćemo proslaviti novu godinu, jer treba da proslavimo, ako ništa drugo dotiramo ovu staru koja je toliko problema, ali u svakom slučaju ćemo voditi računa o tome da ljudi ne budu zaraženi i to je potpuno prirodno i normalno. Ne možemo da ne proslavimo novu godinu. Ali, kažem, prilagodit ćemo se vremenu. Gledat ćemo to na televiziji. Neće biti onakvih, kako kažem, onakvih masovnih okupljenja kakvih je bilo. To sigurno nećemo sebi dozvoliti i to naravno da bilo bi zaista suludo da grad organizuje događaje, a istovremeno zabranjeni su skupovi veći od pet ljudi, kojima ima više od pet ljudi. Tako da u tom smislu to je ono što nas čeka. Mi ćemo i dalje insistirati na sprovođenju postojećih mera, a da to može dobro da funkcioniše, možete da vidite u vrtićima i školama. Ja sam recimo video pre, ne znam, nekoliko nedelja podatak da vidite sami koliko je zaraženo deca u školama, a imate, vidio sam podatak da u škola ide 850.000 deca. To je zaista mali broj u odnosu na broj deca koji ide u školu. Ili pogledajte u vrtiće, kod nas u Beogradu ide 78.000 deca u vrtiće. Pogledajte koliko je malo zaraženih, a se sprovode vrlo rigorozne mere. Ja znam da su se neke mame uljutile kad smo ono zabranili da mogu da dovode decu posle doručka, pošto ne mogu da ustanu baš tako rano, pa su naučila da ode decu kasnije, a smo mi recimo od početka od maja sprovodili vrlo rigorozne mere i rekli deca ulaze do doručka, kasnije se vrti zaključava, nema ulaska, zna se koje su mere unutra, koriste se sva sredstva i tako čuvamo i vaspitačice, čuvamo i decu. Da ne bi sad svako ulazio, dovodio decu, izlazio, deca se dovode do ulaza u vrtić. Zna se koje su pravila. Ona su vrlo rigorozna i poštuju se. Znači, i da dobra... se grupe ne mešaju, da deca koje su u jednoj grupi i ostru. Naravno, ima manje dece, jer neki roditelji sada ne dovode i tako dalje, rade online i tako. Znači, ima i toga. Ali, s druge strane, na taj način to pokazuje da ako se dobro organizujemo, ipak je moguće da to funkcioniše. Tako treba se organizovati u drugim segmentima društva i bit će u redu. Da budem ja malo optimista. Da budemo još malo optimisti. Jel se krizni štab savjetuje sa vama? Jel gleda vaše proračune? Jel vas zvao neko iz kriznog štaba? Ne, nije me zvao. Niko da li gleda? Ne znam, verovatno gledaju. Tako da nemam odgovor na to pitanje. Valjda gledaju. Kako ste rekli, samo morat ću da pogledam da se tačno zove ta kriva Gaussova. Gaussova, da. Čuveni matematičar Gauss. Jel možete da nekako podobnije objasnite da građanima bude jasno, jer opet kažem da ne misle da se radi o nekoj vrsti prevara, magije i astroloških predviđanja? Pa, Gauss je jedan od najvećih matematičara i fizičara svih vremena, sigurno najveći posle grčkih antičkih matematičara. I on je dosta stvari uradio u nauci. Mislim, pogledat će svako na Google da sad ja ne objašnjam šta je Gauss uradio i kako je došao do modela, ali nije Gaussova kriva jedina i ta raspodela. Ima ih više. Znači, ja sam to koristio u prethodnih 20 godina u prodaji. Recimo, kad prodajemo mobilne telefone. Ali koristili ste u epidemijama? To je isto važno. Nije vam prvi put. Prvi put koristim u epidemiji, jer prvi put je ova epidemija ovako pokrivena na nivou svih zemalja i svaki dan. Znači, nije bilo toga ranije. Ja sam bio isto uključen sa doktorom Konom. Kad je bio svinjski grip, držali smo neke obuke, predavanje i tako dalje, ali nije to uopšte bilo ovako. I nije nas zakačilo. Znači, tad smo malo manje bili u problemu. A sad, šta je Gaussova kriva? Od svih tih raspodela, znači ili Gaussova raspodela, ona ima zvonasti oblik i može da bude višlja ili, kako se zove, plića, da bude šira. Ako je plića, onda veći broj dana, kako se zove, će trajati epidemija, ali će biti blaža. I sad, ako bi to moglo nekako da se rasteže, ako je višlja, onda će pre da se završi. I čuveni, kako se zove, guverner države New York... Znači, ovo je višlja, pošto eskalira toliko... Sad je ovo višlja odnosno na prethodne dve, da, ali očekujemo da se završi. Da, Andrew Cuomo je to iskoristio u martu da objasni Amerikancima upravo ovo što je gospodin Vesić apostrofirao, da li će da se ide, da se pusti bez posebnih medicinskih mera i, kako se zove, da traje kraće.
a da se ekonomija na taj način oživi ili će da se ide na ono čuveno pritiskanje da se ovaj, ta kriva rastegne. Međutim, naišao je na sukup sa Donaldom Trumpom i onda su oni to pustili, sad ide kako ide. Na kraju krajeva imali su izbore pa su se svuda ti ljudi mešali. Da bi još nešto rekao vezano za Gaussovu krivu, znači, pošto ona ima zvonasti oblik, bez obzira što, a ja pratim na dnevnom nivou, znači unosim broj zaraženih, on je veći, manji i tako dalje, ova kriva je glatka. I ona uprosečava te vrednosti u svakom trenutku. I ja u jednom segmentu, kad imam neke podatke, mogu da dobijem onaj preostali deo. Ne znam da li ste čuli za Kirlianovu fotografiju. To je kada stavimo list koji falimo jedan deo i kad slikamo posebnom tehnikom, možemo da dobijemo nedostajući deo. Tako i ja taj nedostajući deo te krive mogu da dobijem do kraja. I onda kažem, aha, ovo mi pada ili ovaj talas se završava za Srbiju tada, za neku drugu zemlju u nekom drugom periodu. Da iskoristim samo priliku, ja to radim za brdo zemalja, celu Evropu gledam. I negde desetak zemalja već je najava, bez obzira što imaju različite intenzitete, tu će negde između 1. i 30. aprila i u tim zemljama ovo da nestane. Tu su i Španija, i Francuska, i Nemačka. Dobro, tamo je situacija alarmantna. Ja kažem, nema veze. Ona na jedinstven način tretira sve zemlje i sve situacije. Znači, ove sve zemlje su u drugom talasu. Rusija u prvom, Rumunija u prvom, Makedonija. Zašto? Zato što su bili nedisciplinovani, pa je se to otelo kontroli. Bugarska, a ovi su, na zapadu, bili malo disciplinovani pa su ušli u drugi talas, a mi smo bili izuzetno disciplinovani i spustilo se to dva puta kod nas na nizak nivo i onda smo počeli da idemo u treći talas. Osim nas su tu u trećem talasu i Kinezi i još par zemalja u svetu, ali u Evropi nema. To znači da smo u stvari na dobrom putu. Jer će nas ljudi kritikovati zbog... Pa neka nas kritikuju da nas nisu zatvorili da idemo na more. Grci i svi ostali, verovatno bi mi ranije, znači, produžio bi se taj talas. Ovako, po mom ličnom ubeđenju, pošto sam pratio iz dana u dan, pošto su nas, da kažem tako, zatvorili da putujemo, pa smo mi počeli da koristimo odmore po našim turističkim mestima, kad su nas posle pustili u Bosnu i još kasnije u Crnu Goru, to je već bilo kasno. Znači, to je isto jedan pokretač bio da mi ostanemo u Srbiji, da se, po znacima navoda, ne mešamo mnogo sa ovim drugima sa strane i to nas je, po meni, u jednoj maloj meri spaslo. Učinili su nam uslugu. Kako god nam se činilo da to nije tako. Gospodine Vesiću, evo ovde kaže profesor, bili smo disciplinovani u odnosu na neke druge, samim tim se nalazimo u trećem talasu. Međutim, ta disciplina se ogleda i u ovim merama koje treba da se poštuju. I sad rekli ste, nema dovoljno sanitarnih ispeg u smislu. Neki su 140.000 ih ima, tako? 140, ne hiljada. A 140, samo? 140, eto vidite, za celu Srbiju. Od kojih, naravno, oni rade i druge poslove. Recimo, oni vode računa o bolnicama. Tu su neophodni sanitarni inspektori. Nije ovo njima jedini posao. A jeste vi razmišljali kao grad da zaposlite neke mlade ljude, volontere? Ne možemo mi da zaposlimo nikog. Ne može kazno da izrekne volonter. Jednostavno mora da bude ovlašćeno službeno lice. Zato je morala se čeka izmena zakona. Mi smo je predlagali, vlada je prihvatila. Mislim da je to dobar put. Izmenom zakona ćemo obezbediti da komunalni milicioneri i inspektori mogu da kontrolišu sprovođenje zakona. I ja vidim po nekim medijima da sad kreće, ne znam, kažnjavaće se ljudi na ulici i tako dalje. Nije suština u tome da se kažnjava ljudi na ulici. Suština je u tome da se zaista kažnjavaju oni koji su odgovorni. Ako u tržnom centru imate nekog bez maske, odgovoran je onaj koji je vlasnik tržnog centra. Njegovo obezbeđenje je to koje mora da upozori svakoga da stavi masku ili da ga zamoli da napusti tržni centar. Ako se to dešava, kažem, malo pa sam govorio o tim žurkama, onda je odgovoran organizator žurke. Jednostavno, zna se ko je odgovoran, znači pravno lice, za ono što se dešava u tom pravnom licu. Ono što se dešava u tržnom centru, u hotelu ili negde drugde. Tako da u tom smislu naši komunalni milicioneri će uspeti i moći će sada legalno da sprovode to, jer oni su do sad mogli da kontrolišu samo radno vreme. Da li je lokal zatvoren u 23 ili nije u 23. A sanitarni inspektori su kontrolisali nošenje maski i primjenu zdravstvenih propisa. Sada će se napraviti uslovi novim zakona da to možemo da radimo na ovaj način i to će sigurno obezbediti veću disciplinu. To je sigurno.
I, a sami ste, vaš izraz lica kad ste otvorili 140, govori o tome koliko mogu da budu efikasni. Naravno, nisu oni ljudi krivi, oni padaju s nogu, ali jednostavno nema ih dovoljno. I to je tako. Ali to je normalno za jednu normalnu situaciju u kojoj nemate epidemiju. Možda i ne treba više 140 u čitavoj Srbiji. Ovo je situacija u kojoj imate, vanrednu situaciju u kojoj zaista morate da imate mnogo veći broj ljudi. A opet vam kažem, kaznu ne može da izrekne bilo ko. Tako da, s te strane, moramo da se držimo zakona i ja mislim da je to važno. I u tom smislu, zaista, izmena zakona će sigurno pomoći da budemo efikasni. Jer nema drugog načina da se borimo protiv ovog virusa. Da nađemo način da budemo disciplini, da oni koji nisu disciplini, naučimo da to tako, da tako budu, jer škole i vrtići pokazuju da to može. I da sačekamo, naravno, možda ne samo kraj ovoga, možda sačekamo vakcinu. Videli ste da je Srbija kupila već vakcine, samo treba da počnu da stižu. Da sačekamo nekakav lek koji će očigledno pomoći da većina stanovništva da većina stanovništva se ne bude više izložena ovom virusu. Ja nisam lekar, tako da ovo što ću reći uzmite sa rezervom. Ali ja sada budem malo statističar, ali možete da vidite da je zaista mnogo manji broj hospitalizovanih ljudi odnosno na broj zaraženih u ovom trećem talasu i možete da vidite da je mnogo manje ljudi na respiratoru. Tako se meni bar čini. Možda ja grešim. Ne, upravo ste. A to znači... Ima isto proporcionalno manje. Evo, ako mogu da potpisam par brojki... Ali to je moja laička, ja sam tako... Znači, u prvom talasu smo imali... Znači, on je trajao 82 dana. Početak 6. mart, završetak je bio 26. maj. Odmah narednog dana počinje sledeći talas. 11.227 zaraženih, 239 preminulih. Sledeći talas je jači. 21.181, trajao je 110 dana. 494 preminula. I sad ono, da potkrepim ovu tvrdnju, sad zaraženih ima više nego u prvom talasu, 70% kao prvi i drugi zajedno sa današnjim danom, ali broj preminulih samo 138. Mislim, samo je, možda loše zvuči. Da, ali je tako. Ali je manje, ali duplo manje nego u odnosu na drugi. U prvom talasu i preko tri puta, ispod tri puta u odnosu na ovaj, kako se zove, drugi talas za samo 54 dana. Isto na broj hospitalizovanih i na broj ljudi na respiratoru. Apsolutno i broj hospitalizovanih. Znači, koliko sam ja uspeo da čujem, samo još ovo, pa nastavite, naši lekari su uspeli da pronađu čarobnu formulu da ljude ne stavljaju odmah na respiratore, što je bilo u početku kad su ti respiratori počeli da stižu, već da ih nekakvim lekovima za kako se zove, sprečavanje, zgrušavanje krvi i tako dalje, pojačaju imunitet i da ih drže na kiseoniku. To je ono što sam ja čuo i svaka čast našim lekarima. Stekli su lekari iskustvo, očigledno, naravno iz prvog i drugog talasa i očigledno se to vidi. I s druge strane, sad opet kažem, nisam lekar, neću da pričam o tome, ali moj utisak je da je taj virus očigledno prolazi kroz stanovništvo i da je očigledno slabi. I tu govore statistički podaci. Ne treba biti lekar da bi se to videlo. Reću vam, recimo, da moj prijatelj je bio 7 ili 8 dana u Bežanijskoj kosi i kad je izašao, rekao mi je, vidi, ko mi bude rekao da je naš zdravstveni sistem loš i da naši lekari ništa ne znaju, udarit ćemo u šamar prvom prilikom. I dobro, naši lekari su stručni, to znamo. I to kažu zaista svi ljudi koji su bili u bolnicama, jer mi zaista uspevamo sa našim zdravstvenim sistemom, jer nismo mi najbogatija zemlja, ima bogatijih zemalja od nas, koji su mnogo veće probleme kad je zdravstveni sistem, uspevamo da, kako da kažem, da to polako, da izdržimo ovaj talas. Ono što je problem, to je što videli se, smo mi arenu stavili u funkciju, tamo imamo 510 kreveta i imamo preko, mislim, 215 kiseoničkih mesta, mi imamo mogućnost da imamo 215 respiratora samo u areni. To nije bilo moguće ni u prvom, ni u drugom talasu. Među vremenu smo sproveli kiseonik i uspeli smo da se organizujemo kako bi u areni sve to bilo. To je, recimo, velika prednost. 1. decembra će biti završena bolnica sa 1000 kreveta, COVID bolnica koju je predsednik Vučić najavio u Batajnici. To je, znači, samo u Beogradu 1510 novih mesta, nezavisno od postojećih bolnica. Jer suština
je da mi uspemo da sačuvamo zdravstveni sistem, da taj pritisak sklonimo sa ovih drugih zdravstvenih institucija, da bi oni mogli da leče ljude od drugih bolesti. Jasno, ljudi imaju druge bolesti i ne mogu samo da se leče. I to inače nije samo kod nas. Imate velike rasprave u svetu, gde takođe se većina bolnica prelazi na COVID režim. I jednostavno, to vam je tako. Moja jedna prijateljica koja živi u Londonu, mi je rekla, školska drugarica rekla mi, znaš kako to izgleda? Oni se hvale on njihovom HNS-om koji je kao, mislim, jeste dobar sistem zdravstveni. Kaže, znaš kako to izgleda? Ti zoveš telefonom i onda diktiraš simptome, a oni ti kažu, dobro, idi u apoteku, kupi, ne znam, to i to i javi nam se za 3 dana, 4 dana. Samo, kaže, najteži slučaj mogu da dođu do bolnice, a tamo se plaća privatno osiguranje. Hoću da kažem, svi su se sistemi prilagodili tome i, nažalost, to će vam reći svaki lekar, ljudi se ne leče od drugih bolesti, to jeste takođe jedna opasnost. I zato su nam neophodni ti COVID kapaciteti kako bi ove druge bolnice mogle da rade potpuno normalno. Jer, naravno, kad prođe ova korona, neće nam valjati ta bolnica u Batajnici, imaće nešto zbog nečega drugog će postojati. U svakom slučaju, to je suštinski i vidi se sada... Samo da nam ne treba zbog neke druge epidemije. Pa, kao što vidite, mi ulazimo u neko 21. vek i očigledno vek epidemije. I ovo nije prvo u 21. veku i očigledno je to nešto što ćemo se mi kao čovečanstvo suočavati. S druge strane, u vaše statistike ulazi i broj testiranih, pretpostavljam, na dnevnom nivou u odnosu na broj zaraženih. To je isto nešto što je zanimljivo i što građani treba da znaju. Naravno da ne treba da se opuste ukoliko je procenat identičan kao kada je manje ljudi testirano u odnosu na oni koji je pozitivno, ali da treba da imaju i to na umu kao jednu od bitnijih stavki u tome koliko epidemija raste. To pitanje sam dobio više puta i moj odgovor je isti, znači od vaših kolega. Nije broj odnos broja testiranih i broja inficiranih, recimo, statistički relevantan, evo zašto. Ljudi dolaze na testiranje da se testiraju prvi put, da se testiraju drugi put, da se testiraju treći put ukoliko je 1-1 i tako dalje. Onda dolaze ovi koji moraju da dođu po potvrde. I sve to upada u taj broj. Da, znači razne potvrde treba ljudima, a sad je malo izmenjena. Recimo, meni je Skola, jedan moj prijatelj iz fudbalskog kluba Zvezda, pošto kad god putuju treba im test, rekao, već sam se testirao 16 puta. Jer svaki plus, svaki ne se testirao. Mi je deo pozitivne statistike. Onda mi u stvari nemamo broj, bar ga ne saopštavaju koliko se njih prvi put testiralo, a i da se potrude da ga saopšte, opet nam ne bi značilo ništa, a polomili bi se svi ovi koji prikupljaju podatke da nam to razdvoje. Znači, imaju oni puno posla tamo, to sam 100% siguran da bi nam razdvajali ko je došao prvi, ko 16. put i tako dalje. Tako da to nije bitno, a pri tome ne možemo da kažemo da je prvi put došlo od 10.000, recimo 4.000 i da kažemo, eto, od tih 4 se razbolelo, ne znam, ovoliko ili onoliko. Eto, zato to nije relevantan broj statistički gledano. A koji su na krivi, da li imate to najkritičnije tačke bile, odnosno neki datumi koji se možda vezuju sa nekim većim okupljanjima na gradskom, na državnom nivou. Sad ćete opet da se nasmete, ali ove demonstracije što smo imali uticale su da se u onom drugom talasu u početku zarazi veći broj ljudi i onda više nismo imali demonstracije. Kad kažem demonstracije, odmah da pogledamo Bugarsku, da pogledamo Rumuniju, da pogledamo Berlin, to se tu nešto tako dešavalo. Mi smo imali par dana, a kod njih je to trajalo duže. Belorusija sada ispaštaju još uvek kako se zove posljedice demonstracija, a i dalje demonstriraju, a inače palo im je na dosta nizak nivo, kod njih to lagano raste svaki dan. Ovo je šalu na stranu, ali demonstracije, da čujemo samo i da pročitamo, masovno okupljanje, ništa drugo osim toga. Mi smo, recimo, izazvali to masovno okupljanje u početku drugog talasa, kratko je trajalo i ispostavilo se da su nas posle toga zaključali da ne možemo da idemo na odmore. Tako da je to možda jedan bitan datum kada je sve to krenulo. Mislim, ja imam još krive koje nikad nisam objavio, to je kada su krizni štabovi određenih zemalja ili vlade mogle da donesu neku drugu odluku. Mislim, mi smo se spustili na 116 zaraženih i 110 u drugom talasu na 100.000 stanovnika, ali Kinezi su sada na nuli. Jednostavno, kad sam video kad su Kinezi doneli odluku da se epidemija završava, da se ukidaju maske, da se pre toga
ukidaju karantini, polukarantini, a onda vidimo da su oni ipak promišljali sa malo više matematike. U Evropi to nije bilo moguće, ne u Srbiji, nego u Evropi imamo ovaj pritisak na ekonomiju strahovit. I tu, sad neću da kažem da postoje ovakvi ili onakvi lobi, ali vidimo da se odoleva fudbalskim navijačima širom sveta, UEFA ne dozvoljava da dolaze navijači na utakmice. Se vidi ali to... pre neki dan u Rusiji, Zenit, kad je igrao Ligu šampiona, pun stadion. Ja sam prošli vikend gledao Mađarsku, gledao neku utakmicu i prosto mislio neki snimak, vidim pun stadion. Odim na live score, pogledam stvarno utakmicu se igra u tom trenutku. Da. Mogu da verujem da je pun stadion, tako da ima različitih primjera. I to je tačno. Ali da vas pitam, znate koliko je Kineza vakcinisano? Ne znam koliko. A sigurno mnogo, nekoliko miliona, ako ne. Ne, to nekoliko više... miliona, ali procentualno je to malo ili, odnosno. Ili možda čak kažu mnogo više. Jedna Kina, to je Evropa i još 20% preko. Znači, prema tome, Kini već počinju da daju vakcinu, tako da je to dodatno veze s tim što nemaju zaražen. Ja sam nedavno primio jednu kinesku delegaciju i oni su mi rekli, mi smo svi vakcinisani. Ja rekao, super, čestitam. Svaka čast. Oni su svi došli. Niko više ne izlazi iz Kine koji ide u druge zemlje da nije vakcinisan. Ali i kada se vrate, još uvijek imaju rigorozne mere, to je, mislim, 14 dana karantina, tako su mi objasnili, gdje oni odlaze u hotel koji su potpuno napravljeni samo za to, ne mogu da napuste sobu i tek, bez obzira što su negativni, tek posle 14 dana mogu da... Oni imaju, evo možda da dopunim ovo sa Kinezima, pošto je moj drugar odavde, naš Beograđanin, predaje u blizu Šangaja. I on kad se vratio, pozvali su ga u martu, bio je tu negde od novembra, tamo je kod njih to počelo u oktobru, nije to počelo u decembru, kada smo mi ovde počeli da čujemo. Da, malo im trebalo vremena da priznaju. Da. A dobro, da. I Svetska zdravstvena nije počela da broji odmah, nego isto negde oko 15. decembra su počeli prošle godine da broje priču. I kad se vratio, znači oni svako dobija tri bar koda, znači QR koda. Jedan QR kod je crvene boje, to su oni koji su zaraženi na mestima gde ih nahvataju, a to su granični prelazi, aerodromi, odmah u ovaj hotel. Drugi je žuti kad nije zaražen i mora da ide u 14-dnevni karantin i njemu skidaju žuti u zeleni, a zeleni može da se kreće slobodno, to znači da mu je isteklo tih 14 dana. Za tih 14 dana njega su u onoj sobi gde živi u stanu, njega su svaki dan dva puta zvali da provere da li je tu. E sa šta bi Srbi uradili? Srbi bi zamenili, pošto je tu mobilnim telefonima, Srbi bi zamenili verovatno mobilne telefone i šetali bi se, ali Kinezi to neće da urade. I svi ovi koji dolaze u Kinu. Jer znaju da ih posle toga čeka, tek ih sad čeka verovatno najrigoroznija kazna, a to je gubitak, ne znam, posla ovog onog. Ja se sećam i kad je kod nas bilo, doduše to je kad je bilo vanredno stanje, obavezan karantin i tako dalje, da su zvali da provere sve one koji su bili u karantinu. A jel se to radi i dalje? Pa to radi policija. Znači, ako imate onaj obavezan karantin koji vam propiše sanitarni inspektor, tada... Nakon što se na granici registruju da li imaju... Tako je, pa to još uvijek postoji, naravno. Ali ovo je važilo za sve koji su ušli? Pa važilo je za sve, tada je bila takva situacija, tako da vam je to tako. Ono što je i profesor rekao, veoma je važno da budemo u ovoj situaciji jedinstveni i da pokušamo da zloupotrebljavamo situaciju. Pričao je o protestima koji su došli do povećanja broja zaraženih. Ja razumijem, živimo u demokratskoj zemlji, ljudi različito misle, ali u ovo vreme zaista svi treba da stojimo iza kriznog štaba i treba da stojimo iza naše vlade, jer ona je izabrana da bi vodila zemlju u ovakvim situacijama, a vremena za politiku će biti uvek ima kad su izbori ili kad su neke druge prilike. Prema tome, veoma važno naravno da stojimo iza lekara, jer nemojte zaboraviti da naši lekari od marta meseca nemaju odmor. Evo sa izuzetkom tih perioda između ovih talasa i nije lako da radite 8 sati u skafanderima. Znate, znači to ljudi koji su bili u skafanderima, ja sam pričao sa našim sestrama i ovim iz Zavoda za biocide koji rade, oni rade tamo testiranje. Znači, to je zaista teško raditi, kakvih ne, 8 sati. Nek proba bilo kod nas da bude 8 sati u skafanderu. A tako svaki dan, evo, Boga mi, skoro 9 meseci. I to je zaista nešto što... Da, to znam, ali opet... Apeluje i krizni štab, apeluje i lekari da se nose maske, a ovi nosite, pretpostavljam da je nosite svuda i uvek da se pridržavate. Ja sam počeo da je nosim od kada smo prešli u crveni talas, a to je u crvenu zonu ove ECDC klasifikacije, a to je ono 30 i više
zaraženih na 100.000 i nosim gde god treba da se nosi, bez izuzetka. A šta je ljubičasta zona? To sam isto negde pročitala, da smo blizu da uđemo u ljubičastu zonu. Ne, sad smo u jednoj još jačoj zoni od sutra, danas smo na vrhu tamno ljubičasta. Znači ovako, po toj ECDC klasifikaciji na prethodnih 14 dana 100.000, znači sabira se današnji broj plus jučerašnji plus tako unazad 14 dana i sutradan će da se pomeri za taj jedan, dodaje se sutrašnji dan. Tu dobijamo jednu brojku koja je maksimum četvorocifrena. Četiri cifre. I to ljudski mozak može da zapamti. I od 0 do 15 je zelena zona. Kinezi su na nuli. Da se razumeo. Mi smo bili u prvom talasu, spustili smo se na 9 u zelenoj zoni, a u drugoj smo se spustili na 12. Ja sam očekio da se spustimo još, ali eto nismo. Onda sledeća je od 15 do 30, to je žuta. Znači kao semafor. Zeleno, žuto, crveno. 30 do 50 je crvena bila. Međutim, posle su Nemci izbacili 50 do 100, to je svetlo ljubičasta, pa onda 100 do 150, pa 150 do 300, znači ovo srednje ljubičasta, pa tamno ljubičasta. I mi smo od sutra u boji koja se zove, to sam našao na Pantone skali, koja se zove, ima neko neobično ime, ali je između ljubičaste i sive. Posle ide tamno siva od 500 do 1000 i preko 1000 je crna zona. U crnoj zoni preko 1000 na 100.000 stanovnika nednevno su već Švajcarska, Slovenija, Češka i Belgija. Možete zamislite tamo kakva je situacija kada su, sad neću da upotrebljavam reč gori ili bolji, ali su im rezultati dramatično lošiji nego što su naši, a mi smo prešli, sutra prelazimo 300. Znači, oni tri puta i četiri Belgije je u lošoj situaciji. Možete zamislite tamo kakva je panika. Koliko sam ja čuo, poslednja rečenica za ovaj moj blog je da su tamo na nekim YouTube kanalima Belgijanci, lekar, ne mogu da prime oni te zaražene, već su počeli da daju instrukcije kao u vojci, ono što su bile sobne starešine. Znači, postoji neko ko će za zgradu, za kuću da se brine o potencijalnim zaražima. On komunicira sa svetom ako ne mogu da prime ove ljude koji su kritični u bolnici. Znači, to je nivo koji nas čeka ako ne... Dobro, ja sam vas i sa još jednim razlogom pozvala u večerašnje gostovanje, zato što ljudi ne veruju brojkama. Posebno im ne veruju od onog momenta kada je Predrag Kon, koji je član kriznog štaba, rekao da u jednom trenutku informatičke službe koje obrađuju podatke možda nisu dale prave podatke i da je to uticalo na brojke. I vas sam pozvala kao neko ko nije član kriznog štaba, nemate nikakve veze sa, ni sa jednim ministarstvom, jel tako? Nemate veze sa vladom. Samim tim vi ste neko ko je matematičar i ko je brojkama pokazao sličnu stvar. Zato što to, jel možete da kažete, nisu nas lagali? Te brojke su takve kakve jesu. Pa ja to ne da ne mogu da kažem zato što neću da kažem ili hoću da kažem. Lagali su se, jednostavno ja uzimam zdravo za gotovo to što Institut Batut saopšti. Znači, što kaže Đorđe Balašović, ako su drugi lagali mene, ja lažem vas. I tu je kraj priče. Znači, ja ne ulazim u to da li je sakriveno nešto ili ne. To što je tog dana objavljeno, to uzimam. Uz jednu bitnu napomenu. Vrlo dobro znamo, kad se meri bilo šta, ja sam u razno raznim merenjima koji inženjer učestvovao i u industriji, što kažu. Znači, jednostavno, neki rezultati se uzmu danas, neki uzorci, pa ne moraju da se saopšte tada. Ako se saopšte za tri dana, ma ništa strašno, statistički gledano. To će da se upakuje i da se uproseči. To... Nemam tu primedbu ni na koga. Ako nisu stigli da, recimo, obrade, a drže uzorke u nekim frižiderima tamo, pa danas je došlo jako puno, oni ne stignu. Na kraju krajeva imali smo vatreno oko 1, pa pošto je porasto broj ovih testiranih, onda smo kupili vatreno oko 2, pa su bili ovi postojeći kapaciteti na Torlaku i tako dalje. Znači, statistički gledano, nikakav problem ako se prebaci u naredni dan neki od tih brojeva ili ovo što imamo subotom i nedeljom da dođe manje ljudi na testiranje. Nikakav problem. To sve statistika guta bez problema. Kako vi, gospodine Vesiću, vidite ovo? Možda kao neki znak, pošto ljudi zaista... Ogroman je broj onih koji ne veruju u brojke. Pa onda sad kad su velike, onda u njih veruju.
Mi smo skeptični kao narod. Je religija broj. Mi smo skeptični kao narod i kod nas uvek ljudi imaju neku dozu sumnje. Većina zemalja, to ste čuli od predsjednika Vučića, radila je revizije kada se sve završi, tako da će se vjerojatno raditi i kod nas. Pretpostavljam će tako biti i sasvim sigurno nikad niko nije pokušavao da skriva broj ni mrtvih, ni zaraženih, jer zašto mi to neko radi. I to su zaista stvari. Ali tu imate jednu priču koja je zaista veoma ružna i koja ne sme da se dešava. To je pokušaj zloupotrebe i pokušaj politizacije korone. Imali ste situaciju su pojedine političke stranke. Moram da priznam da se sada tu u ovom trećem talasu manje dešava. Očigledno su shvatili da tome ne mogu da se zarade politički poeni. Ali u prvom i drugom talasu to je bilo strašno. Mislite političke stranke koje su zadnjih posljednjih dana vanrednog stanja u maju vodile demonstracije i pozivale ljude da izađu na ulice i tako dalje. To nije normalno što su radili. Ali sada je toga manje. Dobro, to je bilo oči izbora. Mislim, pa nije baš bilo oči izbora. Bilo, boga mi, skoro 2 mjeseca pre izbora. Na koji način ste da izađu, ali dobro. U svakom slučaju to vam je, to je tako bilo. Ali imate recimo situaciju da to radi pojedini mediji. Ja sam recimo bio zapanjen kad sam petak ujutro, to juče bilo, pročito naslovnu stranu Danasa, u kome kritikuju vlast zašto kupuje opremu za COVID bolnice po hitnom postupku, znači mimo običajne tenderske procedure. To sam čovjek da se prekrsti. Pa ne, najbolje je da pustimo da 3 mjeseca ide tender da se kupuje oprema. Pa to nema nigde na svetu, pa zna se u vanrednom stanju šta se radi, kako se postoje hitne procedure. Ne, najbolje ćemo, da bi neko bio tamo srećan od njihovih urednika, da pustimo da se radi redovnim putem kad se zna kako se nabavlja oprema u vanrednom stanju. To je neverovatno do koje mere se stalno pokušava se staviti sumnje. Čekajte, gospodine, kako u vanrednom stanju? Po vanrednom stanju, u vanrednoj situaciji. Imamo vanrednu situaciju, izvinjavam se, i imamo proglašenu epidemiju. Epidemija je proglašena u martu, proglašena epidemija nikada nije prestala da bude na snazi. Pa tome zna se kako se radi u takvim situacijama. I zna se koje su procedure kad je hitnost nabavke. Znači, pravi se bolnica za koliko? 2-2,5 mjeseca. Evo, svi mi radimo i grad sad je trenutno priključen na kanalizaciju, tu bolnicu i tako dalje. Biće gotova 1. decembra. E onda se setio neko pametan u Danasu da kaže, pa čekajte, najbolje je bilo još 5 mjeseci da se kupuje oprema. Pa najbolje da umru ljudi da bi oni bili zadovoljni. To je stvarno meni neverovatno. Ali zaista stvarno neverovatno. To ne mogu da verujem da nekom padne na pamet to kaže. Imate stalno pokušaje, kažem, delom nekih medija, delom određenih grupacija, političkih, tak nekih drugih, koji stalno pokušavaju da stave crv sumnje, kao da ne žele da se završi ova priča. I kažem, videli su, hvala Bogu, da to ne donosi političke poene, pa su malo sada je manje takvih priča, ali dalje to imate. Kao što imate i oni koji se bore protiv vakcina i koji pričaju od toga da je zemlja ravna ploča, pa nadalje, što stvarno je meni neverovatno. Ali u svakom slučaju, ovo je zaista situacija u kojoj moramo da stanemo, ne moraju da stanu i za vlade ako ne vole vladu. A neka stanu makar i za kriznog štaba i za lekara. Neka stanu iza lekare, neka kažu da, ti ljudi se bore, ajmo da pomognemo, ajmo da stigne, idemo da stigne oprema u bolnice, pa to je važno, pa Srbiji treba, pa svi se tuku u svetu za opremu. Pa za respiratore, to je bilo ludilo. Kako je bilo nabavljati, to je predsjednik o tome više puta pričao. To je bilo, imati respirator je bilo bolje nego, važnije nego zlato u ono vreme kad je sve to počelo. A Dreger su, valjda, koji je jedan od najvećih svjetskih proizvođača, imao je poručbine, valjda, desetostruke u odnosu na godišnju proizvodnju. Nisu mogli 10 puta više radi kada su pozvali, nisu mogli da sklope to. I onda ste imali situaciju u kojoj neko kaže, a kako ste vi to kupili? To je nevjerojatno. A taj respirator treba nekom život da spasi. I ta oprema treba nekom život da spasi. To i meni je to zaista nevjerovatno. I zato imate to, jer se to stalno podgreva. Umjesto da svi razumemo da je ovo nesreća, ili kako već danas zovem, tu bolest koja se dogodila čitavom svetu. Nije se dogodila samo Srbiji. Tako se dogodila svima. I svi se snalaze. Mnogo bogatije zemlje od nas ne znaju kako da izađu na kraj s tim. Pa vidite Italiju šta se desilo. Pogledajte Španiju šta se desilo. Pa su zemlje koje su u odnosu na Srbiju veoma bogate. Dobro, nije... Srbija se naravno bori koliko može. Uspešno se borimo. Uspešniji smo od drugih. Uspešniji smo od drugih u privrednom rastu. Pokušavamo da nađemo taj balans i pokušavamo da izađemo iz ovoga sa najmanje štete za naše društvo. I onda imate, stvarno ne mogu da shvatim. Znači se neko Angelu Merkel da pita kako se ti to nabavljaš, tu opremu, zašto ti to radiš? A što, pa mislim, je to važno? Pa ajmo da pustimo da to traje 5 mjeseci. Pa to ne mogu da shvatim. Razumem kad je situacija, nije epidemija, to sad mogu da shvatim. Dobro, novinarski je da se pita. Ali nije ovako, da vi napravite naslov, jeste, novinarski je da se pita.
A da vam kažem, da li bi vama palo na pamet u vanrednoj situaciji, pitate zašto se nešto nabavlja po hitnom, a ne po redovnom postupku? A su vas zvali da vas pitaju? Ne, nisu, sam vidio naslovnu stranu. A ne, pa bi ja bih pozvala. I moram da vam kažem, prekrastio sam se i levom i desnom kad sam vidio. Da pitam nekog iz grada, da imam dve strane. Ne, pa nema potrebe da imate, možete da imate dve strane, to je u redu. Ali s druge strane, ne razumem. Pitate zašto država nabavlja u vanrednom stanju, odnosno u vanrednoj situaciji. Da biste imali odgovor, postoji član zakona. Naravno, postoji član zakona. Pa valjda je neophodna oprema stigne što pre. Pa ja ne znam čemu treba da razmišlja osoba koja tako nešto pita. Naravno da postoji član zakona. Pa dobro, to bi sigurno išli, ajde da ne ulazimo. Sad sigurno bi išli i pod pitanje, pa dobro što niste ranije raspisali tender. Verujte, kako ranije da raspisali tender kad se pravi bolnica dva meseca. Evo još malo pa pravimo ko Kinezi. Da, pa bolnicu koja treba da se pa, eto. Ja vam kažem, ja kad sam vidio tu naslovnu stranu, ja sam uvek slobodan. Prekrstio sam se levom i desnom, rekao, ja sam svašta video, ali ovo još nisam. Da, a mi smo svašta videli, osim ovih ovakve brojke i ovakve uspone, nagle, stvarno nismo. I pošto se kod ljudi, i to je isto potpuno prirodno, pa i kod mene se pojavio skepticizam. Pazite što sam sad sebe izvojila, pa i kod mene. Dobro, zaboravite. Znači da ste optimista. Kao... optimista. Eto sad kad su krenu, pustit će da rade škole, pa će onda da se pojave brojke koje su veće, a namerno neće reći da brojke nisu dovoljno dobre da bi se u škole krenulo, što se odmah ne krene online i tako dalje. Jer biste mogli da me demantujete u tome i da kažete ne, septembar je mesec u kome je bilo očekivano da bude takav porast, odnosno druga polovina septembra. Pa, septembar je bio totalno okej. Znači, znalo se tamo negde od 10. 12. augusta da će to da pada i padat će još i dole. Znači, kako god smo sada u panici da će nešto da poraste još i više, tako kad počne da pada, ali ne prvi i drugi dan, nego da se to malo ustali, mi znamo da će to da se i kako će da pada. I onda možemo da predviđamo šta u narednom periodu, u periodu tih dolina, ako su ovo vrhovi, onda su ovo drugo doline, kako da nastupimo i šta da uradimo, šta da uvedemo. Znači, primjer radi, ja sam sad tamo pomenuo neki 15. april, znamo da će od 15. marta da počne da pada, pa mi možemo da projektujemo šta ćemo da uradimo od 15. marta do 15. aprila. Kako u školama, tako i u kulturi, tako i u svemu ostalom. Znači, to je dragocena priča da se zna. Inače, možda da vam napomenem, sigurno me nećete pitati, ali da vam samo kažem nešto. Postoji ipak svetlo na kraju tunela u Evropi. Mislim, evo, ja imam jednu sliku da je ovo sve skoro crno, tamno, ljubičasto. Evo, kao ove kamere broj 3. Ovo je Evropa juče, ali postoji par zemalja gde već par dana polako pada ovaj virus. To je kao kad zapalimo vatru pa ne možemo da je upalimo i tako dalje. Recimo, Island, 7 dana uzastopno ovaj broj pada. Pa onda Irska, znači 10 dana. Dok dođe virus do Islanda, to je... Pa da, ali ima i kod njih dosta zaraženih. Njihov indeks je 215. Da ne mislite da tamo nema zaraženih, da Eskimi se ne zaražavaju. Pa kad sam video da je neko ostrvo, dove se valjda Turks and Caicos, da su oni koji su u Polineziji dobili prvog zaraženog, a svi letovi su između ostrva u okeani zatvoreni i svi putnički brodovi, znači samo teretni, i onda su se zarazila njih par dana, možda mislite kako to onda sve može da prođe. I onda, recimo, Holandija ima 5 dana uzastopno i Švedska 6 dana. Znači, imamo 4 zemlje gde je to počelo pada, a njihove brojke su dosta visoke. Dva dana pre je bilo 10 zemalja, pa se tu brojke umeđu vremenu se podigne. Mi smo i Sloveniju i Hrvatsku da bar po 5 dana da su padale brojke i onda vam put je skočilo, pa sam ih izbacio iz ove podele. Ali Evropa je trenutno sem Turske crna. Turci su tu u toj skali od 15 do 30. Od 30 do 50, izvinjam se, svi ostali moramo da ćutimo i da čekamo bolje dane. Nije samo Srbija u problemu, mi smo još i dobri kakvi su ostali. Sad je ovo malo crno-belo, ali ove štampače, ali bukvalno su to brojke. Vidi se, ali imate još nešto što znate da vas sigurno neću pitati, a da pokažete, pošto ja nisam ni statističar, vi nećete da me pitate. Ni profesor, ni... Evroliga, to me Nebojša Čović pita. Sve što ste želili da kažete sad imate. A niste smeli da pitate. Što bi rekao, Woody Allen, to je sad rekao. Svaki dan što kaže, kakva je situacija. Ono što mogu da napomenem, recimo da Izrael, koji je za njihovu novu godinu Roš Hašano imao 1100
zaraženih. Onaj indeks je bio preko 1100, oni su sad spali na 80 za samo 20-ak dana. Znači, može se. Znači, oni za novu godinu, njihovu zabrana izlaska, sad išli su valjda ljudi u posete. Šta kaže statistika, hoće da Zvezda bude prvak Evrope? ako se ostali pozaražavaju. Eto, to je rešenje. Ne, završavamo emisiju. pa vidjet ćemo, ne znam, sad zavisi. Ne, a šalu na stranu, zavisi u sportu, ne samo u košarci. A košarka je jedan od najkontaktnijih sportova, jeste, već i u fudbalu. Zavisi od toga koliko ekipa ima zaraženih. A videli smo kako su se ovi borili u fudbalu, kako se zove Belgijanci pre neki dan. Borili su se bez osam igrača. Su Ali došli. Svi su došli. Tu su bile najave u medijima. Neće biti osam igrača. Na kraju nije bilo samo tri igrača. Štoper nije igrao. Golman nije igrao, ali ne zato zbog korone, nego zato što ga nisu predali neku kaznu od ranije. I nije im igrao jedan vezni igrač koji nije baš toliko ni važan. A prema tome nije baš... Odjednom su svi došli s pozitivnim testovima. Da. Tako da su igrali svi, tako da je naša pobjeda tim veća. Recimo Evroliga. Tu je Evrokup, da ne bude sad da sam za Zvezdu protiv Partizana iste zemlje. Neko bude, ne, ja mislim da Besić, znači, Francuska, 869 na 100.000 zaraženih. Španija, bez malo 600. Nemci su bolji od nas, 248. Italija, 565. Tako da, mi, kako su drugi, mi smo relativno dobri, ali ne treba da nas uljuljkuje to dobri smo. Ne, mi idemo na gore, a oni mogu da zavrnu na kontra stranu, pa mi posle da se mučimo da ih stignemo. Znači, mi jesmo iza njih, ali po broju zaraženih, ali jednostavno posjećemo imati problem da ih pratimo u onom negativnom trendu. Kasnićemo, bit će fazno pomereno kada je u pitanju Srbija, to 100%. Jer su oni pre nas 20-ak dana neki počeli da se zaražavaju, tu prevashodno mislim na Češku, na Belgiju. Da. Možda ne bi bilo loše da vi budete deo kriznog štaba u smislu da saopštavate brojke, a da epidemiolozi govore mere, a vi objašnjavate zbog čega, zašto. To ja sad prejudiciram, ali ko znam. Možda tako i bude. A na što će to da liči onda? Zašto da ne? Pa pravo da vam kažem, s obzirom na to da ja iz svog iskustva gledam subjektivno. Da gledam da li rade škole, da li rade kafići, zašto rade kafići i tako dalje. Na osnovu toga mogu da imam negativan stav prema povećanju broja brojki. Mislim, čovek sam, shvatate, svako ima pravo na svoje više. Sad mi samo recite lokali. Do 11 sati ostaju po 5 ljudi, može da sedi u grupi. Ne, po 5 ljudi ostaju. Lokali rade normalno do 23 sata. Unutra i možete imati broj ljudi koliko imate kvadrata, znači jedna osoba na 4 metra kvadratno i na onoj razdaljeni od 1,5 metra. To je nešto što lokali moraju da obezbede i tu se ništa nije promenilo. Naravno, ko može, ko ima one pečurke koje greju, može da koristi baštu. Tu je profesor u pravu, ako budemo imali sreće pa bude malo toplijih dana tokom novembra, to će sigurno uticati na manji broj zaraženih i ljudi neće sedjeti u zatvorenom prostoru. Tako da li tu zaista sve ostaje isto i, kažem, tu je važno da se lokali pridržavaju svih mera. Kažem, većina, sigurno, verujte mi, 99% ugostitelja se pridržava svih mera. A vam deluje kao da smo se ipak opametili? Želim da smo se uzbiljili. Da su ljudi zaista shvatili da je u pitanju treći talas, da nije jednostavno i da, evo, ja ću vam reći po svom okruženju, do pre 7-8 dana nisam znao niko ko je zaražen. Kad je počeo je treći talas, u onom najtežem talasu, u drugom talasu, zaista znao sam desetine ljudi. To smo baš komentarisali. Ali sada već znam 4-5 ljudi koji su zaraženi, ali su ili brzo izašli iz bolnice, ili hvala Bogu sve je u redu, ili nisu bili u bolnici. Tako da, kažem, po svom okruženju vidite da ipak ima više zaraženih, jer znate veći broj ljudi koji su zaraženi. Ja sam inače juče radio neku analizu krvi, trebali zbog nečega. U svakom slučaju, onda smo pitali da li hoću da radim antitela. Ako ajde, uradite mi, ispalo se da imam antitela. Morate da idete i da se testirate. Ne znamo da li imate antitela od sad ili od prelažene. U svakom slučaju, to nije tako loše. Dobro je. A vi šta ste izvukli? Pa evo, ja samo da dam jednu analizu sam radio sad ovog puta sa studentima Univerziteta Unio Nikola Tesla, pa je tu Fakultet za informacijne tehnologije, malo reklame. Dao sam im jedan domaći. To će meni da napade tu reklamu. Pa da, fakultetske neće, valjda. Ajde, neće, dobro. Ja sam im rekao, idite i vidite koliko ljudi brojte nose maske na ulicama, koliko ne nose, na pijacama i u trgovinskim centrima.
I najbolja situacija u trgovinskim centrima, tu 4% ljudi ne nosi maske. Znači, sad, teško je da ovi koji dežuraju tamo prema onome što ste rekli, da navataju ove koje ne nose, oni se ipak, znači, teško je pratiti ko ne nosi masku kad većina nosi. Na ulicama gde je veća gužva, ali ovo su, znači, mesta Sombor, Pirot, Novi Pazar, Beograd, Čačak, Kragujevac, znači nije samo Beograd, i uzorak je oko 10.000, ovo još studenti rade. Znači, na ulici maske ne nosi 72%, a 28% nosi. A kad biste gledali Beograd, to je bilo mnogo veći procenat. Daću vam i za Beograd. 51, 49, pola na pijacama, pola nosi, pola ne nosi. E, znači, ukupno 57% nosi maske, 43% ne nose. Kad sam radio sličnu stvar u julu, oni zaplašeni od onog drugog talaca, rezultat je bio 85% nose, 15% ne nose, a u avgustu je bilo 65-35, 65% je nosilo. Sad su se ljudi preterano opustili, trebali bi malo da dotegnu bar da nose maske. Jer kao što antivirus program za računare štiti naš računar, tako i maske nas štiti. Ništa sa tim analizama u nove pobede. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti večeras. Hvala vam. Hvala na dobrim pitanjima. Hvala vam na dobrim odgovorima. Eto, nisam ni znala šta sve treba da vas pitam. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste i večeras bili uz Usijanje. Ostanite uz Kurir televiziju. Sledi dokumentarni serijal Motiv. Prijetno.